Sastajao si se sa mnogim ljudima iz korporacija, upoznao si mnogo ljudi preko brenda Sat na ruci. Koliko je važno za čovjeka, da kažemo, javnog života ili čovjeka u svijetu preduzetništva, direktora neke firme i slično, da ima dobar sat? Važno je. Veoma je važno. Veoma je važno, sad ću ti reći zašto. Ako se sastajete sa mnom, važno je jer sam ja iz sveta satova i ja, zvučat će katastrofalno, ali sudim o tebi na osnovu sata koju nosiš. Na frizer će da pogleda prvo frizuru tvoju. Ali jeste, znaš, ok, da kažeš za frizera, znaš, jer pitanje je šišanje, ali ovo ako ti nosiš, ja ću spati materialiste, jer ako kažem, vidi ga, ovaj nosi sad od 50 evra, znaš, kao, zašto ne nosi sad od 10.000? Ne, ja ne posmatram stvari tako, jednostavno posmatram da, na osnovu brenda koji ti nosiš. Ti možda nosiš sad od 50 evra, ako je to neki cool Casio, ja ću reći, bravo, svaka čast. To mi se dešavalo na sastancima ranije sa nekim direktorima ozbiljnih firmi, dodam na sastanak, oni me pozovu da sarađuju sa mnom, a onda vidim na njihov direktor koji je ono na čelu kompanije koja zarađuje milione i milione na godišnjem nivou, nosi Armani sat. Za mene je nedopustivo da bilo ko nosi danas dizajnerski sat, bez uvrede. Ruka ispod stola. Naš bez uvrede, ali meni je to nedopustivo jer, to ću spomenem i u ovom podcastu, spomenuo sam u svakom prethodnom podcastu i to moram da kažem, brend koji proizvodi gaće i čarape ne sme da ti proizvodi satove. Ne sme. To je nedopustivo. I to se desilo na tom... Majice i farmerke? Nedopustivo. Znači, ne može. Znači, brend, ako nosiš sat, mora da proizvodi samo satove. I kraj. I meni se desilo odem na taj sastanak da vidim da oni mi pričaju o avionima, kamionima, kako su ovo ili ono, ja im zadam neku cenu, to im je ogromna cena, rekao dobro, i izlazim sa sastanka i kažem ovom partneru, znaš, od ovih nema ništa, mi nećemo sarađivati s njima, kažem on, zašto? Polako, daj ljudima šansu, čućemo se preko telefona, ovo je prvi sastanak, kažem, ne može, njihov direktor koji me pozvao na sastanak, a ja se pritom zovem sat na ruci, nosi sat Armani. Znači, taj čovjek ne ceni satove, a zvao je mene da sarađujemo, ja dolazim iz sveta satova i to je za mene u tom pogledu bilo neko nepoštovanje. Da. Ja sam sad vremenom shvatio da spustim loptu, da ima ljudi koje ne zanimaju satovi uopšte, ali gledaju na sat na ruci sa biznis strane. On je mene pozvao jer ja imam neku ciljnu grupu koja odgovara njemu ili njegove publici. Sad, da li on nosi ove ili onaj sat ili ne nosi sat uopšte, njega boli ovo. I naučio sam vremenom da ja spustim loptu, ali u sferi javnog života je veoma važno da nosiš dobar sat.